I veliki pozdrav svima, danas na testu imamo jedan od najboljih, a po mnogima i najbolji mikrofon za youtubere. Danas vam predstavljamo Zoom H1. Zašto sam rekao jedan od najboljih, a po mnogima najbolji? I danas sam razgovor zato što postoji Razer Siren koji jedini može da parira ovom mikrofonu. Zašto? Zato što je jednostavno dizajniran za youtubere i streamere. E sada, ovaj mikrofon je toliko svestran da to nije normalno. Kao što vidite, trenutno mi je ukačano nešto u njega i snima zvuk meni. Ovo je Rode SmartLav Plus, bit će recenzija za to naravno. Ona je ukačena, znači, u Zooma i sad Zoom snima zvuk sa nje. Što se tiče samog Zooma, jako je mali i kompaktan. Sastoji se od dva kondenzatorska mikrofona na vrhu, koje su inače jako kvalitetna, kasnije ćemo proći kroz test. S ove ovde strane imamo USB port, multimedijalne kontrole, delete taster i kontrolu levela. Naravno, tu je i ulaz za mikrofon. Kada sam rekao ulaz za mikrofon, da, možemo da uključimo bilo koji mikrofon na njega i on će snimati zvuk sa njega, neverovatno. Naprimjer, imamo neke slušalice i hoćemo da čujemo kako zvuče, najbolje što može, ukačimo u Zoom, snimimo i prebacimo na računar da čujemo kako zvuči. E sada kada sam rekao prebacimo na računar, zvuči glupo? Pa da. Naravno, sa ove strane ovde imamo izlaz sa koga možemo čuti šta smo snimili na naš Zoom H1. Također, taj izlaz se koristi da se mikrofon ukači u kameru, to ćemo isto kasnije vidjeti. I ovde imamo kontrolu glasnoće na izlazu, jeli? Sa ove strane ovde imamo ulaz za microSD kartu, odnosno utor, a ovde je zvučnik koji je jako loš, da se ne lažemo iskreno. Sa donje strane imamo za bateriju, tu se stavlja baterija, neću sada otvaram pošto će se ugasiti snimanje. Ovde imamo kontrole kao što su format video snimka, auto leveli i low cut za noise reductioning. Sa prednje strane imamo display koji svijetli narandžasto kada klikite neki od dugmića i štedi bateriju, što je stvarno super. Ovde imamo dugme za snimanje, jeli? Nećemo ga stisnuti pošto će mi prekinuti snimanje zvuka. I ovde gore imamo LED lampicu za, jeli, da kažemo, obaveštenja, odnosno za dokaz da se snima. I ovde dole, zaboravio sam da kažem, imamo montažu za stativ i vidite kako to izgleda, da, to je jako cool da možemo da ga stavimo na stativ ili na mini tripod za sto. Što se tiče paketa, paket je jako bogat, da se ne lažemo. U paketu dobijemo sam mikrofon, dobijemo uputstvo na tri jezika, na španskom, italijanskom i na engleskom. Dobijemo microSD karticu, što je jako važno. E, Rački nismo znali, odnosno on nije znao, ja sam znao. I mislio da ćemo morati da kupimo karticu posebno i ne, nismo, samo dobili smo ju uz Zoom H1. Što je stvarno neverovatno. Također dobijemo i softver za video editing i za audio snimanje, što je stvarno super, besplatan je softver, odnosno besplatno ga dobijete uz Zoom H1. Probat ćemo da ga koristimo, ali dalje nam je Audacity besprekoran program. Također imamo i 2A bateriju koja se stavlja u Zoom, a mi tu za svaki slučaj imamo još jednu. Ako se nešto slučajno desi, da imamo još jednu za backup. E sada, svi ste vjerojatno čuli za accessory kit koji dolazi uz Zoom H1. Taj accessory kit je i suviše skup i po nama nemate potrebu da ga kupujete. Dobit ćete tripod koji na kupujem prodajem košta 250 dinara i dobit ćete pop filter, odnosno sunđer, koji nije dovoljno dugačak da pokrije ceo mikrofon. Uskoro ćemo kupiti pop filter, ali ja imam jednu mnogo cool ideju kako možete da napravite pop filter. Znači, uzmete jednu običnu krpicu za naočare, savijete ovako, Rački mi se smeje, tako, smeji se, znači. I, evo, stavite ovako, uzmete jednu običnu gumicu, stavite ovako, u krug, još jednom, i eto nama našeg pop filtera. E sada, da dokažemo da ovo zaista radi, ovo radi pri glasovima P i B, znači kad kažeš P i B, ti izbaciš vazduh iz svojih ustiju i onda on dune u mikrofon i onda se čuje šššš. Evo ide test da vidite da li zaista radi. Ovo je zvuk sa pop filterom. P, P, B, B. Ovo je zvuk bez pop filtera. P, P, B, B. Idemo dalje, na samom displeju imamo jako puno informacija. Imamo informaciju koliko dugo možemo snimati sa našom karticom, odnosno njenu veličinu i veličinu fajla, odnosno kvalitet fajla koji smo stavili. Imamo indikator za bateriju, što je stvarno super. Što se tiče tog kvaliteta zvuka, najviše možemo postići 96 kHz i 24 bita, što je stvarno super. Ja trenutno snimam u 48x24, što je po mnogima najbolji režim i kao što čujete, zvuk je
predobar, ali ovo je zvuk sa ove bubice. Također, nešto zanimljivo što se tiče ekrana jeste da možemo da gledamo koliko dugo snimamo. Naprimjer, meni znači, pošto naš 600D možda snima 12 minuta, to mu je limit, i naravno na svim 600D-ima je limit 12 minuta, i sada ja ovdje vidim 8.26. Ja za 4 minuta ću morati da prekinem snimanje i znaću kada će stati da ja ne pričam i da me ne prekine na pola, zato što mi se mnogo puta dešavalo i nerviram se. Sećate li se mini USB porta koji sam pomenuo? Da. Povežete mini USB port sa računarom i verzija 2 ovog mikrofona će vam poslužiti kao USB mikrofon. Ukoliko imate verziju 1 ovog mikrofona, imat ćete jako koristan tutorial u opisu ovog videa kako da ga namestite da bude V2. Kada sam pomenuo računar, za računar ne morate imati ni bateriju, ni microSD karticu, što je stvarno super, zato što nema potrebe da kupujete. Ako kupite, na primjer, polovan, verovatno uz njega neće doći kartica ni baterija. Kada smo već kod kartice, Zoom H1 bez kartice može snimati 35 sekundi, što će možda nekom i značiti, ali 35 sekundi je iskreno ništa. E sada opet, kažem, kartica, 2 GB, da li će biti dosta? E, po formatu kojim ja snimam, trenutno 48x24, mogu snimati 2 sata video materijala. A sa jednom baterijom možemo snimati do 12 sati, što je stvarno neverovatno. Još nešto veoma bitno jeste da karticu podržava do 32 GB. Kome treba više toga? Ja imam 2, ovo je 32. 2, 32 sa 2, 16 puta 17. Ukupno ću moći da snimam 32 sata. Svi znam da ste ovdje došli zbog kvaliteta zvuka. Hajde da testiramo ovaj mikrofon. Ja trenutno pričam u Rode bubicu. 3, 4, sad. Zoom H1 sada snima sa Zoom H1, jeli? Sad me čujete kako me čujete sa Zoom H1. Da li je prekinulo snimanje? Naravno da nije. Znači, možete umenjati audio ulaz i on neće prekinuti snimanje. Kao što čujete, zvuk je više nego korektan. Sada, sećate li se da sam rekao da može da se ukači u kameru? Hajdemo da vidimo to. Ljudi, evo nas u testu mikrofona u kameri. Ovako se čuje, ne smijem da mrdam mikrofon, pošto je jako osjetljiv i čućete svako pomeranje. E sada, kao što vidite, ne može da se izvuče maksimalno kao iz samog mikrofona. Zašto? Iz jednostavnog razloga, zato što aparat nije dovoljno jak da povuče to sve. Zvuk je okej, generalno za aparat, ali neću ništa ja da pričam, prosudite sami. Sada ćemo istestirati kako se čuje, odnosno kakav je noise cancellation unutra. Trebamo sada pričam baš na njega, zvuk nije uopšte obrađen. 3, 4, sad tišina. Prošao je kamion preko čuvene šahte koju čujete u svakom našem videu. Pa sada sami shvatite koliko se čuje buka. Vratimo se mi našoj bubici i pređemo napolje i vidimo kako se ovaj mikrofon tamo zapravo čuje. I evo nas u testu zvuka na Zoom H1 napolju. Zvuk koji trenutno čujete jeste zvuk koji nije obrađen, šum je ovoliki. Trenutno nije neka preterana buka oko mene, mada prolaze automobili i ovdje je priroda oko mene, neke mačke se vjerojatno čuju. I za kraj ostalo nam je da zaključimo. Kakav je zvuk sami procenite, a po nama ovo je ubedljivi best buy. Po meni, kao što sam rekao na početku, ovaj mikrofon dobija nagradu za najboljeg mikrofona za YouTubera. Zašto? Zato što ovaj mikrofon najsvestraniji. Možete da snimate u njega. Možete da ga koristite kao USB mikrofon. Možete da ga koristite kao zvučnu kartu. Možete da ga koristite kao zvučnu kartu u računaru. Možete da ga koristite za reportaže i za neke podcaste. Također možete da ga koristite izvan i možete da ga ukačite u kameru. E sada, da li treba YouTuberu nešto bolje? Rekao sam na početku možda Razer Siren koji je možda jedino bolji od ovog mikrofona. Ali za ovaj novac, Zoom H1 je ubedljivo best buy u svojoj klasi. Ljudi, to je bilo to. U sljedećoj recenziji vidjet ćete Rode SmartLav Pulse bubicu, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!